Ovo znate šta je? Ne? Zašto ste upisali fakultet? Rekli su mi da je diploma najvažnija stvar u životu. Prvo roditelji kada su počeli me vaspitavaju, prvo što su mi govorili, moraš da učiš, jer bez diplome si niko i ništa. Nastavnici, učitelji, sećate se u školama, kad završite fakultet, kad dobijete diplomu, otvorit će vam se sva vrata. Profesori na fakultetu su nas s druge strane malo plašili, jer su i vas, kad dođete na prvo predavanje, pa kažu, samo 10% vas će ovde završiti prisutnik, doći će do diplome. Su govorili to vama na prvom predavanju? Jesu, pa da, svake godine isto. Tetke, bake, stričevi, ujne, kad odete na slave i one rođendane, porodična slavlja, šta vas prvo pitaju? Sine, koliko još do kraja, koliko do diplome, jel tako? Pa, šta da vam kažem, i kod mene isto tako bilo. I nije ni čudo što sam dobio tako snažno očekivanje od te diplome, da mi ona postala najvažnija stvar u životu. Na rang listi najvažnijih stvari, to mi je bila prva. Važnija čak i od prvog seksa. Mislim, ja sam patrijarhalno vaspitan. Prvo diploma, pa onda seks. I dugo sam, moram da vam kažem da sam dugo čekao na to, na diplomu, ne na sekt. I odmah sam se fokusirao na učenje. U petoj godini sam znao da čitam, čitao sam već sa 5 godina Orlovi rano lete, posle toga sam naučio i da brzo čitam, da bi još brže mogao sve to što treba da naučim, da dođem do diplome. Tako da sam vrlo brzo stekao samopouzdanje i želeo sam da dođem do te diplome. I najzad, hoće mi neko dati samo za prezentaciju, to mi nisu jedino rekli, pošto će imati slajdova nekih. A? E, znači ja kad kažem, e dobro. I, naravno, znači, 27 godina mi je trebalo da dođem do nje. I tada sam je prvi put dodirnuo. Hoće mi neko? Ne, taj drugi. Tada sam je prvi put dodirnuo diplomu. I šta se onda dalje dešava? Kada sam dodirnuo, onda sam poželeo, naravno, da kao zlatna ribica, e sad ona meni da ispuni 3 želje. Barem 3 želje, u stvari. Hteo sam i više. E sad malo vratio opet. Ali on mene ne čuje. E, inače ovi što se najglasnije smeju oko ovog seksa, verovatno su i vama isto tako rekli u kući, da prvo donesete diplomu, pa sve onda dalje. Došao sam do toga da dobio sam diplomu i šta onda, šta dalje? Šta će ona meni da da? To je mene interesovalo. I onda sam naravno, kao svaki mladi čovek, kao što ste i vi, tako sam i ja pomislio, rekao sam, uzeo sam da je trljam, jel? Da mi ispuni 3 želje. Prva želja je bila da dobijem super moći. Druga želja, nemoj da prebacuješ, druga želja mi je bila da me poslodavci obožavaju, da me zovu. I treća je bila, naravno, jel šta bi drugo, da sve to bude jako brzo, da dođem do uspeha u kratkom roku. I tako sam ja prvu želju poželeo da imam super moći i ona mi je to, čini mi se, ispunila. Kad sam dobio diplomu, ljudi, to je takav osjećaj da sve znate, da ste mnogo pametni i da vam niko nije ravan. Razmišljao sam, ok, kad završim, šta bi mogao da radim, pa dvoumio sam se, znači ili da budem savjetnik guvernera, ili,
ili nešto u MMF-u i tako dalje, jer ova zemlja traži ekonomiste. Mislim, želeo sam da ovu našu posrnulu privredu podignem, a diploma vam da tako super moći da vi to možete. I tako sam sedeo i čekao da mi se javi, jel, samo da li MMF, da li Narodna banka. Sedeo sam tako na stolici kod kuće i čekao da me pozovu. Jedan telefon bio s jedne strane, drugi s druge. I niko se nije javljao. Mesecima. I onda je zazvonio telefon. Ja sam podigao slušalicu. Aha, javlja se moj drug Peđa. Peđa, moj prijatelj, je rekao: vidi, dok čekaš, moj kum ima fabriku, pa bi mogao da radiš. Treba će mu pomoćnik. Pa gde je, kakav pomoćnik? Pa dobro, ne njemu lično pomoćnik, treba pomoćnik u magacinu. Aha. Pa dobro, okej, ajde da rešimo taj problem u magacinu, jel? Ni Superman nije odmah digao, promenio zemljenu kuglu i tamo spasio ljude. Prvo je dizao one traktore i automobile na njivi pored gde živeo, koje je gledao Supermana, zna. I odlučim, naravno, da prihvatim taj poziv. Jel, dok ne dođemo do MMF-a, daj da spasimo mi fabriku kolača i taj magacin, šta je? Raspitam se ja dobro. Okej, o čemu se radi? Šta je zadatak? Pa kaže, magacioner, stari čovjek pred penzijom, treba mu asistent, pomoćnik, jel? Dobro, okej, odmah ja sad skontam, znači stari čovjek, magacin sigurno ne otpisuje zalihe kako treba. Naravno, tako znamo mi to sve ovdje, FIFO, LIFO, HIFO. Naučili smo, ja to znam i kažem, dobro, okej, prelistam malo udžbenik iz računovodstva. FIFO, LIFO, HIFO, sve zapamtim, okej, pojavljujem se ja, dočekuje me prvi dan, čika bole, stari punački čovjek, prosjedi, fin, pozdravi on mene lepo, ja ipak malo strogo, ipak treba pregledati na to sve, te papire, sednem i kažem, dobro, čika bole, možete mi donesti dokumenta, da pogledamo, on me gleda, šta radim. Pa znate, već HIFO, LIFO, FIFO, po kom radite? Ništa, gleda on mene, ovo belo. A vidim, ja nije on studirao ekonomiju, ne zna on. Šta da mu radim? Dobro, čika bole, šta je moj zadatak? On kaže, jesi ti siguran da ti znaš šta trebaš da radiš? Pa siguran sam, kako nisam siguran? Pa za to su nas spremali diploma, evo je, posle 5 godina, pardon, 6, dobro, 7 sa vojskom. Imam iskustva. Aha, dobro, okej. Hajde dođi vamo da ti pokažem. I mi izađemo iz kancelarije, jel? Odemo napolje, a on mi ovako pokaže, e, vidiš onaj kamion? Vidim. Stigao nam je šleper brašna danas. Posao pomoćnika i da istovara taj šleper. Ali imat ćeš, kaže, slobodu u radu. E, vidi, možeš da ga istovaraš i po FIFO, i po HIFO, i po LIFO metodu. E, tad ja nisam mogao da se odlučim za koju ću metodu, ja. Okej, nisam se mnogo zadržao u toj firmi, ali sam u stvari shvatio jednu važnu lekciju. Tada sam u stvari shvatio da sa diplomom ne postajemo majstori, postajemo šegrti. I da nas kompanije ne primaju da bi mi bili majstori. Tamo su već majstori koji u stvari traže nove šegrte. I tada sam u stvari shvatio da bi diploma je u stvari novi početak. Sve to što sam naučio na fakultetu, trebao sam sada da učim ponovo kako izgleda u praksi. I dugo godina kasnije i sam sam postao majstor. Učio sam od majstora, postao sam direktor, kao što je rekao u uvodu Filip, direktor velike kompanije, i tada sam isto primjenjivao ono što sam naučio, što sam i ja sam, dok sam šegrtovao, samo sam bio u drugoj poziciji, suprotnoj strani. Kada sam primao ljude, nisam ih primao zbog onoga što znaju, nego sam primao zbog onoga što žele da nauče. I nisam ih primao
da bi dobio od njih odgovore, nego sam želio da dobijem pitanja. To je bila prva lekcija koju sam naučio o diplomi, da ona nam ne daje super moći. I bio sam prilično ljut na nju, moram da vam kažem. Idemo dalje. To je moj, to sam ja, kad sam došao kod Čika Boleta, prilike sam tako izgledao. A naravno, ovo je posle bilo kada sam u stvari shvatio kako funkcioniš u stvari. I onda sam poželeo, može dalje, poželeo sam da ne mogu da se odbranim od ponuda. Da me poslodavci, kad sam zgrabio ovu diplomu, želeo sam da izađem napolje i da me dočekaju kao kuma na svadbi, znate ono trubači kad vas dočekaju. E, ne, u stvari, kao kebu ove na venčanju. E, to sam hteo. Da mi se obraduju. Pa da mi kažu, gde si bio do sad? Pa bez tebe smo bili prosto izgubljeni. I da vidite, zamišljao sam ja to tako. Jes? Ali, šta se desilo? Tad sam počeo umjesto fifo, lifo, hifo, prešao sam da učim malo marketing. I u stvari rekao sam, zašto mene ne bi stvarno zvali svi? Pa pogledajte, imam pakovanje. Znači, vrlo sam bio lepo pakovanje, kao ova konzerva. Znači, ovdje sad idemo na smer marketing, računovodstvo smo obradili, jel? Znači, ovdje imamo sve lepo boje složene, imamo naziv, jasno je šta ovdje ima, slika. Znači, pakovanje je dobro. Odlično. Ali šta ja nisam znao o sebi, o svom pakovanju? Nisam znao da nas ima mnogo. Da je konkurencija velika. I da sad gledaj, aj sad mi recite koja je ona konzerva što sam pokazao. Gde je? E, tako smo i mi kad završimo ovu, kad dobijemo ovu diplomu. Pojavljamo se na tržištu rada gdje nas ima mnogo. Ali ako vam je za utehu, tu moju zabludu sam video na mnogo mjesta da ljudi ne znaju da ona, da može drugačije. Pre 7-8 mjeseci, ne, pardon, 6, napisao sam knjigu. I, ok, sad sam ušao malo i u taj svet književnika. Mene su predstavili prvo kao bloger, ja se predstavljam uvijek kao ekonomist. To je moje zvanje, to je moja diploma. Ovo sve ostalo je, i to vama savjetujem, kad završite i kad dobijete diplomu, vi ste ekonomisti. Možete da budete i blogeri, pisci, ali vi ste ekonomisti. I budite ponosni na to, kao što sam i ja ponosan što sam danas ovdje s vama. Znači, šta sam dobio? Napisao sam knjigu. I isto tako sam ja, Boga mi mislio, kad ja napišem knjigu, jaoj, pa kad budu u redovima stajali da potpisujem i tako dalje. I onda, u stvari shvatite, opet vas isto čeka. Pa kad ljudi uđu u knjižaru, majku mu, kako će onda vidi ovdje tu knjigu? E pa, onda morate da je promovišete. Morate da se promovišete. Morate da se krećete. Morate da idete po raznim forumima, networkinzima i kako se to već zove. Morate da idete i da pričate sa studentima, da se upoznaju sa vama. Možete da idete na promocije, na sajmove knjiga. Morate da radite na svom marketingu. I tada sam shvatio još jednu veliku stvar koju mi diploma nije rekla, a ni ovi profesori, osim što su nas naučili hifo, lifo, fifo, da se i kada dobijemo diplomu, moramo boriti da se pokažemo. Vi ste najvažnija firma u kojoj ćete raditi. Vi sebe prvo treba da predstavljate. Kada razmišljate o marketingu, razmišljate o proizvodima koje ćete nove pokrenuti i kompanijama kojima ćete raditi, ali vi ste firma, vi ste fabrika i vi ste najvažniji sebi proizvod. Sve te lekcije služe da biste ih primijenili na sebi. I tako je mene moja diploma drugi put prevarila. Ali imao sam treću želju, na nju sam polagao najveće nade, a to je dajte mi prečicu za put do vrha. I rekao sam joj,
Protrljao sam je i rekao sam, hoću da mi pošalješ nekoga ko će mi pokazati prečicu. Recimo ovog čovjeka, em što ima i te aviokompanije, em što će da ide na mjesec, znači hoću da imam prečicu. Kaže ona, dobro, šalje ona meni novog učitelja. I pošalje mi bakamicu. Žena prodaje kajmak na pijaci. Ali ništa mi nije bilo jasno. Što mi šalješ ženu koja prodaje kajmak? A onda naučim, to će biti posle, a onda naučim, od Mice naučim, da se Mica isto bavi ekonomijom. Znate kako prodaje kajmak? Da vi vidite to. Nije učila, ne zna šta je CRM. Ako bi pitali šta je CRM, ona bi rekla, pa to je Sir and Mladi Kajmak, skraćenica. Verovatno. Ali Mica, kad god dođem, ona zna šta sam prošli put kupio, pita me za decu, zna njihove godine, gde su ti deca, šta rade, evo ti malo iza njih, pa baci još 100 grama i tako dalje. Ja shvatim da je Mica diplomirani ekonomist. Onda mi pošalje Srba Moler, sad će se pojavi. Srba Moler, dođem kod Srbe da naučim nešto, ja mislim ja ću Srbu naučiti. Srba mene nauči u stvari kako je 30-40 godina na svom poslu radio i sticao preporuke da sada više ne mora da se oglašava. To nisam znao. Mislio sam da je marketing u svakom vremenu. Ne, sinovac, kaže on meni. Ja, kaže, 30 godina radim da se ne bi oglašavao. Ja 30 godina radim da bi moje preporuke mene zvale. I stvarno, dok smo mi radili, on je dobio 5 poziva i pitali su ga da li ćeš doći, kada ćeš doći i tako dalje. Njemu nije potrebna reklama, ali je 30 godina radio pošteno i kvalitetno. Njegove preporuke su bile dobre mušterije i zadovoljne mušterije. I pitan ga, koliko ti trebalo? Kaže, 30 godina. Hej, 30 godina. Ništa, idem ja dalje. Koga sada pitam? O, Stanko. Stanko stiže kod mene i priča mi kako je on došao do vrha. Stanko je junak jedne moje priče i jedan je sjajan čovjek koji je pre 20 i nešto godina otišao da radi u Švajcarsku. Čovjek koji ima 4 razreda osnovne škole i 8 je nekako uspio da završi. Živeo je u jednom malom selu u Bosni, imao je jako teško djetinjstvo i kao građevinski radnik u Švajcarskoj se zaposlio kao kranista. Znači onaj dizalice, što bi rekao Velja, znate ono što hvata i pomera. Znači radio je kao kranista je radio i osim što je radio, on je gledao oko sebe. Video je u Švajcarskoj pre 20 i nešto godina da se industrijske zone grade na obodima grada. I kad se vratio u Srbiju, on je shvatio da će to i ovdje doći. Svu svoju ušteđevinu koju je imao, uložio u kupovinu zemlje oko Šimanovaca i onaj deo tamo gdje je sad naplatna rampa. Pokupove od onih seljaka, svi mu se smijeli. Govorili mu budala, kaže, močvarnu zemlju kupuje. Stanko je čekao 20 godina da se stvari promene i da vrednost zemljišta koje je on kupio poraste. Veliki proizvođač kafe je tamo izgradio fabriku i to je bilo prva njegova prodaja zemlje i prodaje za 2 miliona evra. Čekao je toliko dugo. Ali šta je imao? Imao je viziju. I bio je hrabar. 20 godina je čekao. E, ništa, ja kažem, moje diplomi, slušaj diplomu, ja ne mogu toliko da čekam i uopšte me ne zanima koliko treba da se čeka, da vidimo šta će dalje. Aha, dobro. Može. I da, i šta sam u stvari počeo tek tada da razmišljam? Tada sam se stvarno razočarao. Mislim, zaključio sam, pazite, ako svi ovi ljudi ovoliko dobro znaju ekonomiju, a nisu završili ekonomski fakultet, pa onda diploma ljudi ne treba. Mislim, treba vam zdrava pamet izgleda i da budete malo hrabri, malo na svoju ruku da ne slušate ostale, ali diploma vam ne treba. I ja sam u stvari zaključio, šta mi je diploma donela? Pa ništa mi nije donela.
tu je trebao bude kraj ove prezentacije. Da pre neko večer, dok sam spremao ovaj svoj govor, nije ušla moja supruga u prostoriju. Pitala me, šta radiš to? Žene uvijek to pitaju, znate, šta radiš to? To se naviknite. I uvijek imajte spreman odgovor. Nemojte kažete ništa. Šta radiš to? Ja sam imao spreman odgovor. Evo, pišem govor za studente. Treba da im ispričam šta mi je diploma donela. I pitao da mene, šta ti je donela? Preko ništa. Ko ide da mraz, sve ono što sam hteo, samo suprotno. Eto šta mi je donela. Aha, kaže ona meni. A koje su ti najvrednije stvari koje imaš u životu? Na to pitanje sam, naravno, imao odgovor. Ja kažem, vi, ti i deca. A da li se sećaš kako smo se upoznali? I to morate da imate uvek odgovor na to. I kako je bilo obučeno tog dana, sve da zapamtite, pitaće vas to. Da li se sećaš kada smo se upoznali? Pa ja kažem, pa naravno se sećam. Sećam se tamo u A2 amfiteatru. Bile su vežbe iz teorije bilansa. Treća godina. Pa sela si pored mene da pratimo predavanje i tad smo se prvi put upoznali. I tad sam promenio naslov. Nije više šta mi je diploma donela. Već, gde me je diploma dovela? To je glavna stvar. I odmah sam imao i odgovor. Dovela me do ljudi. Dovela me do ljudi koji će mi pomagati na mom putu do vrha. Dovela me je i do vrha. Tako što sam stekao iskustva i tako što sam mogao da kroz iskustva saznam i naučim mnogo više nego što sam imao ranije. Dovela me do porodice. Na ovom fakultetu sam upoznao svoju suprugu i sve ono što sam sa njom stekao zajedno sa našim neiskustvom krenulo je odatle, od tog amfiteatra broj 2. Dovela me je i do vas danas. Jer ko zna kojim putem bi se mi sreli i što biste vi dolazili da slušate nekog Vladimira Miletića, da možda nisam ispričao neku zanimljivu priču. I zato, kada budete dobili ove diplome, svi vi, kad je budete uhvatili, nemojte ništa od nje očekivati. Samo joj pokažite vrh na koji želite da idete. I pustite je da vas vodi. Zna ona put. Zna ona put jer je izvela mnoge pre vas. Prepustite joj se. Nemojte očekivati. Zna ona šta je njen posao. I zato je ona stvorena. Živeli, hvala vam. Hvala vama i hvala diplomi. Još jedna wow na ceo konferenciji. Svaka čast. Wow. Ili nećeš da me ženiš? Kako su vremena došla? Ima li pitanja? Izvoli. Da?
Odlično pitanje. I hvala ti što si... pitanje. Čekaj da prepričam. Kako sam uspeo da sačuvam porodični život i prijatelje od karijere? Tako, možemo da skratimo tako. Kako stvariti taj balans? Pa, nikako. Nikako. Reći ću da bi u stvari došli do tog balansa kako, ili do ravnoteže. Ja sam vrlo često bio izvan ravnoteže. I bio sam isto tako, kroz ovu priču stvari vidite i želeo sam da prenesem malo, kako bih rekao, neke zablude s kojima izađemo, bar sam ja izašao sa mnogim zabludama, i u stvari kroz učeći sve to, tako u stvari vidite da ste izvan ravnoteže. Znači, ako vam je bitno, ma meni je bilo bitno da ne budem samo direktor u porodici, jer inače kad dođete kući niste direktor, hvala Bogu, supruga i deca vas tu ne posmatraju kao menadžeri, kao direktora, oni u stvari traže od vas da im budete roditelj. I baš ih briga da li ste predsjednik države, on hoće da s vama provede vreme. I u stvari dobijate signale vi, a da li ćete ih prepoznati, to opet zavisi i od vas samih koliko vam je to bitno. Mnogi ljudi, i to je, tako da kažem, težina i tog posla visoko plaćenih menadžera, kako se zove, to što u stvari pomislite da ste mnogo važni za sve druge ljude, a ne za one koji su vam najbliski. I to je zamka koju znam da svi želite i znam da među vama će biti sigurno mnogih direktora i stručnjaka i daj Bože da se vidimo za 15-20 godina, pa da mi kažete, sećate se ono kad ste mi pričali i ja sam našao neku inspiraciju i postao sam direktor, ali budite kao prvo direktori u svojoj firmi. Najvažnija firma koju imate će biti vaše porodice. Ako tu budete dobri menadžeri, mislim da onda ćete biti i u svim drugim aspektima kvalitetan menadžer, a i čovjek. Okej. Ima li još neko pitanje? Hvala puno. Hvala. Ima? Ima. Ej, baš sam mislio da me neće to pitati. Kako da kažem sad, a da vam ne uništim neke iluzije. Samo trenutak. Naučio sam i da slažem nekad. To vas prvo nauče kad ste na visokoj funkciji, kako da uspete da i neko nezgodno pitanje izostate. Ali neću, šalim se. Zašto sam odlučio? Zato što nisam bio srećen. A nisam bio srećen ne zbog toga što moja firma nije bila dobra ili zato što me nije inspirisao posao, nego dogodilo se nešto drugo. Talente i veštine koje sam posjedovao i koje posjedujem danas nisu mogle da se na tom radnom mestu iskažu. Ja sam bio direktor, ali sam želeo da budem i nešto drugo. Moja bit, moja suština, moje biće, možda je upravo želela ovo. Više sam želeo da radim i da inspirišem stotine, hiljade, desetine hiljada ljudi, nego da budem u firmi i da primam platu da bih, kako bih rekao, čuvao kapital vlasnika i ne dozvoljavao da se išta dira. Meni je nedostajala kreativnost u tom poslu, što ne znači da neko drugi na tom poslu ne bi bio dobar ili još bolji od mene. Ali ja sam u stvari tražio karijeru koja predstavlja moje biće. A moje biće je želelo i da piše i da radi ovo što je danas radilo, da nekoga inspirišem. I to je bio, recimo, osnovni razlog. Veoma je teško kada imate posao koji je takav, koji vam daje mnoge dobre stvari. Počeo od službenog auta, sekretarice i svega ostalog. Ali ako imate nešto što vam je važnije, a meni je ovo bilo važnije, onda i to napustite i krenete svojim putem koji jeste bio rizičan, ali kako kažu,
sreće prati hrabre, tako da i vama savjetujem da tražite ono gdje ste najbolji. Ne mora ekonomija da bude samo u kompanijama, ekonomija je ovo što sam vam rekao danas svuda. Svuda i na pijacama, i u marketima, i na internetu, svuda je ekonomija i imate mnogo mogućnosti da je pokažete. Ja sam odgovorio. Mislim da je to sada definitivno, ono je frizura. Okej. Okay. Okay, evo, hvala vam stvarno još jednom, ako imate još nešto da dodate, mislim da su ljudi itekako raspoloženi da vas čuju. Ja imam da dodam, moram vam reći da ste fantastična publika. I ja 15 godina, možda i više, nisam ušao u zgradu ovog fakulteta. I kada sam bio tu gdje sam bio, uglavnom sam bio tu, na tom mjestu, a ovdje su bili neki profesori i onda sam, pravo da vam kažem, kad se penjem ovdje, sve vidim profesora, ovog profesora, ono kako me gleda i tamo traži. Nekad sam i nešto i prepisao na nekim pismenjima, pa rekao, ajde, da me ne uhvate, nisam smeo ni da dolazim. Tako da, ono što sam htio da vam kažem, da ste vrlo bili inspirativni i da ste i pored toga što sam danas bio jako umoran, sam držao danas već jedno predavanje. Drugo, podigli ste vi meni energiju, tako da smo se mi jako lepo razmenili. Hvala vam na tome i vidjet ćemo se, nadam se, opet.